Ше заоставио саобраќај због мионеку пролазници гледају и не верују. Репер превазишао себе, њени родители ће занемети од шока. Иако су многи сумњали у то, Мионе Јовановић и Ненад Алексића су елиту напустили заједно, па отишли право у његов стан и ноћ провели заједно, а репер се дан касније похвалио и признао медијима да је било фантастично и да је презадоволјан. Миона се није претерано оглашавала, а Ша се на све начине труди да јој докаже љубав, па је тако освануо натпис на мосту где Миони изјављује љубав. Миона, волим тебе, писало је на улазу у Београд. Naravno, nije poznato da li reper zaista stoji iza toga, ali je definitivno ovo njegov stil, s obzirom da je svakoj bivšoj priređivao iznenađenja po izlasku iz realitija. Tari Simov je posvetio pjesmu, a Miona je, po svemu sudeći, dobila natpis na mostu koji je privlačio pažnju vozača, te su mnogi usporili, ne bili uslikali ovu izjavu ljubavi.